Nema veće ravnice u Srbiji od Mačve. To je prostor od 12 sahata hoda. Ona je bogata cura, sve što se u njenu crnu utrobu baci, donosi bogata ploda. Koliko je unosna proizvodnja jesenje kupusa? Kakva je bila ovogodišnja mačvanska žetva? I šta se sve još radi ovih dana u domaćinstvu Dejana Gladovića u priči iz bogatičkog sela Dublja? Mačvanska ravnica, to je jedinstvena celina i jedno selo Dublje, 5 minuta, možda 10-15 minuta hoda, a 5 minuta autom od Bogatića. U epicentru smo jedne plodne Mačve i u jednom pravom mačvanskom gazdinstvu. Kod Dejana Gladovića. I danas sam je tu Uča Drezgić, Živomir, komšija s kojim Dejan pije kafu. Koliko često se pije kafa ovde? Ima li se vremena, Dejane? Stigne se za sve, dobra organizacija i ima se vremena za sve. Čima se bave stanovnici Dublja, uopšte Mačvani, ovih dana? Znamo, ovde je plodna ravnica, kažu sve što se zaseje daje plod. Što si i na traške zaseje. I što si i na traške zaseje. Jeste. Pa Dublje je drugo selo po veličini u opštini Bogatić. Veliko, znači, dobri domaćini, vredni ljudi. Znači, zastupljeno je ratarstvo, stočarstvo. Ima i nas malo povrtara, manje, ali... Čitav život se bavite poljoprivredom? Pa ja se odrođujem... Isključivo? Isključivo poljoprivredom. Ovde, znači, su svinjarstvo, stočarstvo, ratarstvo u Dublju pretežno. Majka mi je iz susednog sela došla tu iz iste opštine gde su isključivo bili povrtari, pa su ona donela to, radila se paprika, povrtarstvo, paradajz, kras, to sve. Pa sam ja to nešto prekinao, nisam voleo, ja sam morao da zalivam, da radim, nisam mogao da izlazim. Pa onda, Božija volja, sudbina, jednostavno, ajde pomalo, pomalo i u tome sam video malo lep biznis, znači može se živi lepo. Znači, ne mora samo ratarstvo. A kad je reč o povrtarstvu, ovih danas smo i došli zbog seče kupusa, šta je od povrtarskih kultura? Pa kod mene je zastupljeno od tih povrtarskih kultura najviše jesenji kupus, znači samo, pošto i radim sad po zadnji par nekoliko godina, 5-6 sam počeo da se bavim kukuruz šećerac i to je to od... A što se tiče ratarske kultura, evo, s obzirom na to, kako je bila skupa setva, kakva je bila žetva, da zaokružimo, mi smo se dogovarali da snimimo malo berbu kukuruza, ali smo zakasnili, vreme nas je obralo. Ovde je već na izmaku kukuruze slonjen i završeno je koliko, mislim, poneko domaćinstvo još ostalo koje je malo veće, čeka i da se osuši, pošto mi to sad svi lagerujemo. U zrnu na čardake i ploče, silo se kako ko šta ima i to je to. Koliko ste vi imali, kakav je vaš rod bio i na koliko ste imali hektara? Ja obrađujem nekih 15-16 hektara zemlje ukupno. Tu je nekih 5 i nešto, ne puni 6 hektara moje, ostalo je pod zakup. Imam lucerku za stoku svoju, pošto imam i tovne bikove, držim. Potrebne hrane. Jeste, znači sejem jednu količinu kukuruza, ne preveliku, neki 4-5 hektara. Tako isto pšenice posle koje mogu da rasadim ovaj kupus, da posejem posturno kukuruza, silažu i tako. Malo suncokreta i lucerke i to je to. Zadnjih nekoliko godina prinos pšenice, kukuruza, svega je daleko veći u Mačvi nego u Vojvodini. Evo, pa to sam, zbog toga sam vas i pitala, Dejane, koliko je vaš prinos bio ove godine, s obzirom na ovu sušu i prepolovljene prinose ili desetkovane. Kakav je vaš prinos što se tiče kukuruza?
Što se tiče... Da li možete da se pohvalite? Pa, s ove godine ne mogu baš da se pohvalim iz razloga tog. Ja imam zalivni sistem. Njive su mi, zemlja mi je pod zalivom. Znači, ubiram i dve kulture i tako dalje. I ove godine kad je trebalo kukuruz da se zaliva, imali smo prinu u kući i dobio sam unuka. Pa smo slavili, brate, ili 10 dana. S razlogom. Kad je prošlo to slavije, sve kad sam otišao na njivu, video sam da je... Propustili ste moment. Propustio sam moment da započnem to navodnjavanje i onda nisam, ali opet sam zadovoljan. Tu neki prosek je oko 7 tona. Dobro, a koliko uopšte poljoprivrednika navodnjava svoje njive? To je zaista... Kako ste vi došli na tu ideju? Pa ja sam došao sasvim slučajno. Kod mene je sve sasvim slučajno. Sve ajde da probamo, ajde da... Da, ono, napravimo da preživimo i onda to pređe u veće. Pošto su moji se bavili povrtarstvom, imali su te cevi za navodnjavanje, mučili su se prije na vitare, na kanale, kako to već zovu ljudi. Ja sam ošao na Novosadski sajm s tim rešen da kupim 50-100 komada ti cevi, da zalijem je odjednom ceo hektar zbog tog kupusa koji sam počeo da radim. Znači, zahvaljujući povrtarstvom? Da, momci koji su radili ispred agropanonke, baš neki Aca, mi je predložio da zašto ne uzem, nisam ni znao koliko to košta taj tifon, ovdje je to bio bauk, priča, mnogo novca, ovako. Poslao me kod neki ljudi u susjedno selo da vidim neke španske cevi, ja video tifon, nazvoga on mi je objasnio kako šta. Konkurisao sam tad je bilo, to je 2009. godine, konkurisao sam za sredstva 40% i uzeo sam, evo možete poslije vidjeti, tifončić za najprodavaniji, taj neki koji je u tom momentu i za moje domaćinstvo sasvim dovoljan i tako da... Dobra investicija. I da je ispala dobra investicija. Da sam uzeo te cevi, one bi bile samo za tu baštu što radim. Ovako ja, znači, kad sutra ne budem te da radim baštu, prošle godine sam navodnjavao soju na nekoj zemlji lošoj skroz gde, pošto isto suša bila, preko 4 tone po hektaru sam i to ekstra kvalitetne soje. Kukuruza sam, znači, isto ispod 10-12 tona nije bivalo toliko se navodnjava. Znači, vi ste ovdje rekorder ove godine, pa ne da se hvalim da sam rekorder, ali ono, prosječan sam dovoljno za nas. Jaka je konkurencija. Kod nas je ovdje baš jaka konkurencija. Znači, napredno poljoprivredno selo. Selo, znači, ne... U Mačvanskom okrugu. Kako je došlo do tog imena Dublje? Znate tu priču istorijsku? Da, da. O Bogatiću i Dublju i... Pored Crkve Svetog Vaznesenja jedan mural govori o boju na Dublju. Ovo je istorijsko mesto. Ovo se odigrala jedna od velikih bitaka u drugog srpskog ustanka. Tako je. Tako je. Igrom slučaja, ja sam prilično pravi sagovornik kad je u pitanju baš taj boj na Dublju. Jel tako? Zato što sam ja u ovom kraju, u ovom kompletnom delu Srbije poznat kao bivši hajdučki harambaša. 6 puta sam bio harambaša u Crnoj Bari, a isto slična manifestacija se odvija i u Dublju. Svake godine, na dan boja na Dublju, odvija se manifestacija gde se momci takmiče u raznim hajdučkim disciplinama i taj mural je posvećen baš tome. I jedan lik sa tog murala je rađen po mom liku. Stvarno? Da, da. Ja se tamo borim sa nekim Turcima. U toj bici kod Dublja su stradale srpske vojvode Sima Nenadović i Milić Drinčić. Tako je. Ali je ipak to bila jedna velika pobeda vojske Miloša Obrenovića u drugom srpskom ustanku. Tako je, tako je. I to je kompletno u taj drugi srpski ustanak, da ne kažem da je obeležio boj na Dublju, ali to je to što vi sad kažete. Ali možda je malo poznatiji boj na Mišar. Tako je. Od boja na Dublju. I jeste. Istorijski kroz knjige je više proguran. Ali ja bih još malo nešto rekao kad je u pitanju Mačvansko selo. I sam odnos ljudi za to selo, ja imam sina i čerku, sin je ostao da završio je fakultet i ostao da živi na selu. Koji fakultet je završio? Završio je DIF, fiskulturu, ali je ostao da živi na selu i to mi je najveći uspeh u mom životu. Jer da je on otišao da živi u Beograd, to ne bi ništa značilo. I sam još nešto, baš da povežem sa tim. Imati sina u selu, imati sina u Beogradu je mnogo velika razlika. Ogromna razlika. Sad ću vam objasniti zašto. Zato kad imaš sina u selu, pa je ovo je Učina kuća, ovo je Dejanova, ovo je ovo, ona. I kad on ostane na selu, ostaje ta kuća da živi. A da li ti imao 3 ćerke ili 3 sina u Beogradu, potpuno je isto. Tako je. Oni se prezivaju Marković, imaju tamo na nekom pločicu svoju i da li je sin, to je nebitno. E, ta razlika kao sin nije bitno, jeste bitno. Za selo jeste bitno. Ali Dejan ima 3 sina. Tako je. E,
I da kažemo, nisu svi ovde. Jedan je čak, ne samo u Beogradu, jedan je čak i u Beču. Ali zato ovaj jedan što je ostao. Nije u Beču, ali u Bregencu. Ovaj što je ostao vredi više nego pola dublja. Nemanja, Vladimir i Ognjen. Pa, da. Da. Svaka čast. Tri sina, tri karaktera, tri domaćinstva, skroz različite. Ali koji će ostati, šta vi kažete? Ne znate i još uvek. Mali će sigurno, ja znam. Pa evo, ako Mali će 100%. Trenutno, sad je prva godina srednje škole, počelo je malo intenzivnije druženje s drugarima, tu su i devojčice, ako ga to ne pokvari, ako ne pouče na brata ovog srednjeg ili na nekog, ali neće. Znači, mali je ovaj najstariji, znači ja sam, mene tu je disciplina, što kaže, ne da kažem čelična, ali znači dogovor i to sve red. Znalo se kad, ko, šta. Znači, ovi dvojice stariji su išli u školu, imali su podeljeno kad da pomognu tu oko bikova, čišćenje te štale. Pa ovaj prvi je, Nemanja je odličan đak, bio ekstra. On je onda kao nagradu dobio vikend, petak, subota, nedelja, a Vladimir je ovim danima to odrađivo neke poslove. I, na primjer, taj Nemanja kad se vraća autobusom iz Šapca iz ekonomske škole, svi se raduju vikendu, ja jedini plačem. Što mora da, znači, to je čišćenje šta... Mora da radi da pomaže. To je, znači, bilo kesa na glavu, rukavice na ruke, ali odradi posao par pravo. Vladimir je isto odrađivo, ali nije to. Vladimir je baš ono ladovina. Ali dobri su mi generalno svi. A Ognjen je Ognjen čist? Ognjen radi. Ognjen je počeo 4 godine. Ognjen je počeo 4 godine sa mnom da dotera, znači tifon s njive, pošto su 2 traktora se zarobe. Vozi traktor s 5 godina. Vozi traktor radio, znači znao je svaku njivu s 5 godina i našu i tuđu, što radimo u zakup, gde je šta posejano i kad šta bilo prošle godine, što ja zaboravim. I koje je Žikina njiva, koje je komšije, Joce, Dragana, Pere, Đole, to ne, i tako dalje. I danas sad je, znači, baš kako je to starije, evo sad... U kojoj školi on sad? Sad je upisao u Bogatiću, ima srednja, veterinarski tehničar. Šabac, koliko ima hektar i nešto, čini mi se, pod kupusom. Tu nam je Ognjen, najmlađi naslednik, budući naslednik, je li tako? Jeste. Tatin. Ognjene, kaži nam koliko ima i koje su sorte sve ovdje? Hektar i pol kupusa, imamo sorte Potomak i Bravo. Potomak i Bravo i sad je Potomak je isečen, malo je Bravo kasnija sorta? Pa malo je kasnije. Kad ste došli jutro? Oko 9 sati. Vi ste, boga mi, bili vredni. Koliko vam je trebalo za 2 sata, 3 manje od 3 sata? Koliko ste napunili? 2,5 sata nam je trebalo da nasečemo 3,5 tone. Koja je najteža glavica? Znaš li koliko bude? Pa, teža je Bravo glavica. Jel da? A koliko bude teška? Jel ima 2 kila, 2,5, 3? Pa ima, tako. Šta kupci traži više, manje ili veće glavice? Pa srednje onako. Da, ne valja ni velika ni mala. Tržište sad što mi prodajemo, dajemo najviše zahtjeva tu krupnoću u proseku 2 kg. E sad kupus Bravo, on teži da bude i veći. I do 5 do 7 čak kilograma može da bude. Ovaj potomak je malo sitniji. E onda mi to gustinom i sa vodom diktiramo. Znači udarimo veću gustinu. Na 50 je razmak redovi i idemo nekih tako do 30 cm u redu. 3 na metar i dobijemo, znači, kako su kiše, padavine, kako voda, znači, ako diktiramo ga vodom, ali sama ta gustina njemu ne dozvoljava da on raste već. Neki ne može da bude, da stigne dok sad, evo, kad su ova dva sklonjena okolo, ovaj će za 15 dana. Ostaće za 15 dana, ali bit će i on kila i po dva. Što tržište, kome mi dajemo kući, prodajemo... Vi prodajete sa kućnog prada? Ja, sa kućnog prada prodajemo...
prekupcima, nakupcima, kako već, ljudima koji imaju... Imate stalne mušterije. Ljudima koji imaju vremena da ga krčme na pijacama beogradskim, novosadskim i tako valjevskim. Možda je mogo da se kupi neki kombi, kamiončić, ali opet ne bismo mogli ove količine prodati. Pa smo onda to, kako da kažem, to... I kompenzujete tu... Kompenzovali... Razliku ceni sa količinom. Jeste, znači gledamo da postignemo na površini što veći prinos, da time kompenzujemo cijenu što dajemo, znači da i ovi ljudi zarade, što možda i više nego mi, ali zadovoljni smo. Ovdje je predkultura bila pšenica, ovo čak nije ni moja parcela, ovo je drugara, komšija moja parcela je tamo susedna, gdje je bio šećerac, ovo je drugara jednog od komšije koji je skinuo pšenicu i dao meni da rasadim kupus. I kad je rasađen? Kupus je rasađen od 15. do 25. jula je rasađivan, znači u etapama. Pola ove parcele, pa druga polovina i ona tam sljedeća. Znači dobra je preduse pšenica? Preduse je pšenica odličan, graholica je još bolja, ima tu sad i te mahuna, već, naprimjer, čovjek je skinuto s ove parcele, skinuto, tu je nepun hektar, 90 i neki ar, on je imao 8,5 tona pšenice. Znači, na ovogodišnju cijenu pšenice je to, ne treba biti sad, ja kad skinem do godine, posijao sam hektar i po. Na moje parcijeli malo da se odmori zemlja od šećerca. Pšenicu, znači kad slonim, bit će pšenice tu, može i do vagona može da radi. A koliko će biti tona kupusa po hektaru, a pošto imate hektar i po, da li je sad smete to da nam kažete? Pa, kod nas ovdje prinosi... Prosečni? Od do? Od, kad ima manje od 70 tona po hektaru, to je loš kupus. Znači, 70 tona pa... Zašto je dobar ovaj kupus? Kišeljenje je odličan, je li tako? Ima... A da kažu da je futoški, da li možemo da damo prednost ovog hibrida u odnosu na futoški neku? On se duže malo kiseli, ali zato dugo traje. Futoški kupus je, to je naša domaća autotrna sorta. Autotrna sorta i kupus je... Jeste, i kupus je ovaj, perfekt. Međutim, ja mislim, pojavilo se tu da ne nabrajam sad sorti, novi ponuda na tržištu semena ima. Čak ni ovaj potomak nije ništa za bravo. Bravo je kupus po meni vrhova. Znači i za mene, za gajanje i za sve. Za svaku upotrebu je. Za salatu, za kišelje. Znači, poenta je samo što ljudi... Multifunkcionalan, što bi rekao. Da, da. Poenta je u kišeljenju. Tom ljudi nije mi se ukisao. Znači, tehnolozi koji to rade treba znaju. On kad se sad oseče sve, treba da stane malo da provene, da potraži vodu, da sve to ima svoja, a ne odmah. I traži, njemu treba... Znači, ne može za dve nedelje da se ukise. Njemu treba 2 do 3 nedelje da se ukiseli. Tek tad bude, prije ne može, ali zato može, ja imam tamo u buretu kući kiselo kupusa od prošle godine. Znači cijele godine opstaje. Dok ovi naši srpski melez, verovatno i futoški, ne znam, nisam ga radio, oni mnogo brže ukisele, ali brzo i propade. Dobro, futoški ima taj tanak list, a i ovojni list. Kakav je ovojni list kod brava? On je malo puniji, jel tako? Malo je puniji, malo je žilaviji, ali sad to ljudi koji to kupuju u grad i to ko krajni proizvođači su nešto čuli, ali ne znaju. Naprimjer, ima tu podvala, dolazi iz Albanije, iz uvoza kupusa, koji je, tip radi ova prikolica je 3,5 tone, a njega bude 5, mnogo je tvrđi. To je kupus zimac koji je 120 dana, duža vegetacija, mnogo teži. I on je samo za svežu proizvodnju i za salatu. Taj ne može da se ukisio, kad kažem nisam ga ukisio. E, taj ne može. Da su ukiseli nikad. Znači, može lepo da se na kupusu ipak zaradi. On je bitka kupus... plemenita koja doprinosi ovako i razvoju vašeg gazdinstva na svoj način, ali tako? Jeste. A ko se ozbiljno time uzme da bavi, ja mi to sve nešto kroz, ajde, kroz šalu, kroz ne znam ja kako da vam kažem. Kroz eksperiment. Jes, kroz eksperiment. Ajde malo, to je počelo malo zaje se nafte, da se plati ova zemlja što se radi u zakup za nešto, za drva, za ogrev. Međutim, to je prešlo u biznis i povećavat ćemo. Kad utihne poljoprivreda, poljoprivrednici, domaćini malo moraju da pronađu neku oazu za odmor. I to kod prijatelja Dejane, ovdje u Salašu, u Crnobarskom. Našli ste tu oazu kad nemate vremena i kad ne stignete da odete na more. Mada teško da može neko ko ima stoku i da odvoji bilo kakvo vreme za odmor. Pa teško, teško. Vremenska, s kim ne možemo da se sastavimo. Treba da neko ostane, ne može deca sve jedno drugo poklapa. Ali zato imamo tu blizu prijatelja,
Hvala Bogu koji je napravio ovako divno mesto za svoje druženje, za sve i onda dođemo. Da, saloški bivak? Da. Recite nam bivak, to je neka stara reč. Pa to je stara reč prebivališta. Prebivališta. Da, bivanja i tako da dođemo, znači ovde možemo da ima tu blizu plaža, da se odmorimo, da legnemo u čist vazduh i tako. Da se malo okupate ovde, znači ima kupanje na Drini, pa zar nije ledena Drina? Pa ima tu. Može, i tople vode u Liv. Ja imam 90 dana ove godine kupanja. Ja sam se kupao pre 10 dana. E, Boga mi, svaka čast. Znači, kad su topli dani, onda je to idealno. Koliko vi dana godišnje ovde možete da odvojite ili preko leta? Pa može da se odvoji, znači... Za ovakav odmor, za druženje uz neki roštilji. Jeste, nije vikendom, znači nekad... Ima se vremena. Praznikom, crvenim slovom. Da, ovo je poznat harambaški kraj. Ko su jače harambaške, kažu megdanđitski kraj, ko su jače harambaše, da li ovi iz Dublja ili ovi iz Crne Bare? Pa tu je to negdje. Za nijansu su oni malo bolji, pošto imaju više titula, a manje su selo nego mi, ali dobro, kod nas se mnogo više radi. I oni su tu i odgajeni u tom duhu, tako da i više se to interesuje. Kod nas to je malo kasnije zaživelo, kad je počeli ovaj boj na Dublju i tako. Prijatelj se također bavi poljoprivredom, odnosno vaša deca rade se bavi poljoprivredom, vi ste se prepustili mlađima? Da, mlađima i supruzi. Jel da? A poljoprivreda finansira sve ovo? Da, sigurno. Ovo uživanje? Zato ja neću komercijalno. Dva sina imam, jedan je završio srednju veterinarsku, a sad ovaj završava stočarstvo isto kao i ja, fakultet. I oni su obojica ostali na selu, starije su ženio, ima dva sina i ćerku, a mlađi, ako Bog da, do godine. Oni rade na poljoprivredi, imamo farmu svinja, godišnje utovimo od 1000 do 1200 komada, a supruga drži 10 krava muzara. Neverovatna prirodna lepota ovde na Salašu Crnobarskom. Već ima goste, prve goste primio. Pa, ja sam ovo uradio 2020. godine, počeo sam da radim i svake godine pomalo, ali ove godine ćemo da završimo do leta sledećeg, 2023. biće sve gotovo. Imamo još do Drine da uradimo suncobrane sa trskom i... Tu imate plažu? Plažu, privatna da bude, mada ovo nije komercijalni objekat. Ovo je napravljeno za dušu, za moje prijatelje kad dođu, za vas kao goste, da uvek, ovde je sve besplatno, mogu i besplatno i da prenoćim. Dejane, vaš plan za narednu godinu, kad se pravi? Pa već ga ja u glavi negde imam i sad. I pre, znači cika. Jel možete vi da predvidite? Vi morate malo čas nam reče uča. Dobar poljoprivrednik mora da bude uspešan poljoprivrednik i meteorolog i veterinar i prognozer i ne znam šta je sve zanatlija i... Zaštitar i sve živo, sve, znači više fakulteta. Planer, više fakulteta. Jako je teško stvarno biti uspešan, a vi sad već znate šta će sledeće godine biti isplativo raditi, šta vi kažete i kako će se kretati situacija? Kako će biti stanje na tržištu? Stanje na tržištu se ništa ne zna. Ili će hrana i dalje biti skupa? Hrana će definitivno treba da bude i hrana je skupa. Definitivno treba da bude i skuplja. Možda i skuplja. Ljudi auču na suncokret, ovaj sad što je aktualno, na hleb, na ulje i tako dalje. Pa nije skupa litra ulja, koliko je paklo cigara ko puši, a bez ovoga se ne može. Znači, hleb isto je jeftin, treba obezvređenje, to je osnovno. Osnovna namirnica, kad nema hleba ne možeš ni da se ratuješ, što rekao je na TV-u. E, dobro, da stavimo ovdje jednu zapetu pa ćemo da nastavimo priču sa vama. Imamo mnogo priča, da dođemo sledećeg jula tamo na berbu kukuruza šećerca. Da, tu priču još nismo ni dotakli. To je već isto sad planirano koliko šta, to je sigurno proizvodnje. A možda u jednu epizodu da napravimo i kod Rade tu Crnoj Bari. Evo ja u Salašu Crnobarsku. U zdravlje. Hvala vam puno, Dejane, na ovoj predivnoj priči i na gostoprimstvu na današnjem danu. Nema čemu.